Breskvice, lepo si nas ugostila ovde. Jel ovo znači da ovako izgleda tvoj odmor? Pa voljela bih da izgleda, ali mi nismo došli ovdje da odmaramo. Došli smo da radimo svakodnevno, da pevamo. Tako da ovo je jednom u nikad da se desi da nađemo malo vremena. Kada imaš vremena i kada se odmaraš, kako izgleda taj tvoj odmor? Pa ovako, volim mir, volim da nema ljudi, volim more, volim da se kupam, ali da se sklonimo ovako. Volim sunce, sunčala bih se po ceo dan, neke voćkice i tako, baš da onako da je mirno i da uživam. Sad mnogi bi rekli, jao, kako telo Breskvice ima, a Breskvica to telo nikada nije pokazala, odnosno nije morala ni da pokaže. Novinari nisu uspeli da uslikaju to telo, evo već koliko, 3-4 godine, je li tako? Pa mislim, nisu nikada. Nisu nikada. Da, nisu. Tako da, od kad sam se pojavila, ne znam koliko ima već godina kako sam na sceni i nećete uspjeti nikada. Jel' tako? Zašto? Je li to tvoja odluka? Jel ne voliš da na taj način da se eksponiraš? Pa da, mislim da nije primereno, mislim da nema potrebe. Ne volim, ne prija mi, ne bih se osjećala lepo. To je nešto što je privatno, što treba da ostane za mene, a ne za svet da gleda. Dakle, ne želiš da se demistifikuješ. A sad ja recimo kada uđem na Google i ukucam Breskvica, šta misliš šta prvo izlazi? Pa ne mogu da se setim, ja to iskreno proveravam često, ali ne mogu da se setim šta je bilo posljedno. Jel mogu da ti pročitam? A evo pogledat ću i kamera može, ako može da zabeleži. Ljude najviše zanima Breskvica i Luka Dončić, Breskvica i Dončić, Breskvica pesme, Breskvica visina, Breskvica Anđele Gnjatović Breskvica, verovatno ti googlaju pravo ime i prezime, i Breskvica godište. Pa ajde da krenemo redom. Breskvica i Luka Dončić. Rekla 200 puta, ne mogu 201. Apsolutno ništa ne postoji, niti je postojalo, niti će postojati. Smara. To ne... Smara Luka ili? Ne, smara me to konstantno pominjanje nečega što apsolutno nema veze sa životom. Dobro. To ne znači i da Breskvica nije emotivno ispunjena, ali tako? Ne, znači Breskvica jeste emotivno ispunjena. Dakle, Breskvica je u emotivnoj vezi. Jeste, kao što si znala, da. Pa možda sam znala privatno, ali evo u kameru si mi prvi put rekla, tako da ovo je sad to šok priznanje. Koliko dugo već? Jeste sad. Pa dobro, bar da vidimo da li smo pogodili. Objavili smo pre 2 meseca. Pa dobro, to razmišljajte. Pogrešili ili? Ne znam. Dobro, ajde, šta znaš? Šta znaš o toj vezi da možda mi kažeš? Znam da sam mnogo srećna, da nikad srećnija nisam bila, da nikad lepša nisam bila i da je on zaslužen za to. On je zaslužen za to što si tako lepa i što tako sijaš. Da. Dakle, jako je bitno da si ispunjena i kad si zaljubljena, to se kod tebe reflektuje i na... Jako, da. Pa evidentno, mislim ja sam to sad uvidela definitivno, da nikad nisam bila raspoloženija i srećnija. Jo, tako. Dobro, ajde da idemo dalje. Breskvica visina. Zašto ljudi toliko komentarišu tvoju visinu? Jer verovatno uz tvoj nadimak stiču utisak kao Breskvica pa nešto slatka je, mala je, a koliko je Breskvica visoka? Ja se jako dugo nisam izmerila, ali rekla bih da je to nekih 175-6 verovatno. Tako da svi kada me vide uživo prvi put se šokiraju koliko sam visoka i svi su očekivali neku sitnog, ali eto da, visoka sam. Dobro. I za kraj Breskvica godište, 17 ne pitaju za godine, ali aj. 2001. To znači da imaš 25. Tako je. Ajde da se vratim. Znači da sledeće godine imam 24, 23, 29. Aha, sad si krenula da brojiš unazad već, pa zar nisi malo poranila? Ne. Nisi? 25 je i dalje malo. Ne. Pa dobro, pitaću te kada dođeš u 43. A dobro, ti izgledaš kao da imaš 32. Jako hvala na komplimentu. Ajde da ne bi privatizovali ovaj intervju, da te pitam o samoj sezoni. Dosta se polemiše oko toga da li ima ljudi, nema ljudi, kako prolazite na terenu ti, odnosno tvoje kolege. Ti možeš naravno pričaš u svoje ime, ali kako ti sezonu vidiš ove godine?
Pa meni je ovo tek drugi nastup u Budvi, definitivno da to nije ono što je bilo nekada, ali opet nekako lepo je, lepa atmosfera, ne znam sad, definitivno nema ljudi koliko bismo voljeli da ih ima, ali mislim da žurke prolaze dobro, da su ljudi dobro raspoloženi i to je jedino što je važno. A na čiji nastup bi ti recimo otišla? Ja bih otišla ponovo svaki put na Natašu Bekvalac, to je nastup na kome sam uživala, na kojem sam bila nekoliko puta. Takođe Milica Pavlović je osoba kod koje nikada nisam otišla, nikada nisam uspela da odem, a najveća želja mi je, jer je Milica neko koga ja slušam svakodnevno. Nedavno smo videli da na TikToku si okačila da... Novi album je nešto što se meni vrti na repeat konstantno svakodnevno, tako da baš bih voljela da odem kod Mice, kod Cece naravno, ima mnogo ljudi kod kojih bih voljela da odem. Ali generalno kada nemaš nastup, kada ne nastupaš, trudiš se da se odmaraš, jel tako? Jer su nastupi intenzivni. Ja sam neko ko generalno se trudi da se odmara sama. Pa ipak imaš 25 godina, to je... Mnogo sam toga preživela, mnogo mi je teško. Umorna sam i želim da sedim na suncu po ceo dan i da pijem svoj sokić od šargarepe za kožu. Od breskvice? Ne, od šargarepe za kožu. Za ten, jel tako? Pa kada smo već kod toga, kako se hidriraš? Pijem mnogo vode. Svakodnevno. Pa stvarno, mislim, trudim se da se zdravo hranim. Mislim, što trudim se zdravo se hranim. Pijem 3-4 litre vode dnevno i to ti je to. I to je to? Da. Čime se hraniš? Jer kada takođe uđemo na Google, evo ukucala sam vesti koje su izašle o breskvici, poslednje vesti, hoćeš da ti pročitam naslove? Ajde iskomentarišemo. Posle spektakla u Budvi, Breskvica otkrila tajnu svojih stajlinga. Moda mi je druga ljubav. Breskvica oborila sve s nogu stajlingom, novom objavom Mami uzdahe. Kakva bomba. Nije ni kročila na binu, a već napravila haos. Breskvica u goloj haljini raspametila Crnogorca. Uglavnom se piše o tom stajlingu. Pa da, uglavnom nekako, mislim, stvarno se trudim da svaki put smislim nešto novo, da nađem nešto novo, nešto zanimljivo. Tako da, drago mi je da se ljudima to sviđa i da su primetili, nastavit ću. Dobro, a da li ćeš se okupati ovo leto u Crnoj Gori i gde ćeš se okupati kada se završi sezona? Ja sam se već okupala uveliko, pre nego što sam krenula da radim, bila sam ovde malo da se odmorim. Da se odmorim pre nego što ću ponovo da dođem da se odmorim. Tako da ovako negde gde nema nikoga dođem pa se okupam malo. I to je to, mislim, uglavnom posle turneje idem za Ameriku, tako da možda uspem i tamo malo da se okupam. Vidjet ćemo. Što se pravog odmora tiče, ne znam da li će ga biti. Tako da bolje da iskoristim sada dok mogu. Jesen radna, ideš u Ameriku. Da. Prva američka turneja? Druga. Da, bila sam i u Kanadi i Americi već ranije. Ovo je sad drugi put. Tako da se baš radujem jer je bilo davno. Mislim da je prošlo sigurno 3 godine kad smo bili. Tako da nadam se da će biti dobro, bar upala kao prošli put. Ništa, mi te pratimo tokom ove letnje turneje i pratimo te u Americi, pa ćemo da vidimo kako prolazi ta druga turneja i šta šopinguje Breskvica u Americi. Sve. Znači, vraća se bez para, je li tako? Apsolutno. Sve što je zaradila, odmah ću da podražim, kao i obično. Jel kada vratiš se sa nastupa, jel doneseš neki novac? Uglavnom ne. Donesem kesu. Ali to je ono što mene duševno ispunjava, tako da to je bitno. Šta ćemo da jedemo, ne moramo da jedemo, bit ćemo mršavi.